Marco D1 in Freddy Van Damme. Ah! U, šta je ovo? Mali princ, zanimljivo. Imam vremena, nemam ništa za radit, mogu vidjeti šta se ovdje radi. E, Fani, došla si ranije? Aha, da. Jel Petra došla? Aha, da. Fani, nisi meni pozdravila. Vidi šta radim nešto. E, presjeća kada sam bila sam u knjižnici, znam ja sam neku predobru knjigu. Zar ne vidiš da smo usred nečega? Da. Ali sam i dajte to. A, pa ovo je Mali princ. Ovo je jako dobra knjiga, Fani. Da, reci to njoj. E, Petra, sam krenula čitati tu knjigu, ali me netko prekinuo. Bilo jako zanimljivo, možete malo reći što se događa u njoj? Znači. Jednom davno bio je... Nemoj samo molim te početi s jednom davno bio je, zvuči dosadno. U redu, u redu. Znači, uglavnom, bio je Mali princ. Mali princ, pa je li ovo neka knjiga za neke male bebe? E, meni nije samo slušao. Jednom danom postoji jedan mali princ koji imao svoj mali planet koji se zove B612. Petra, mislila sam da je ovo bila istinita priča. Da, ja isto, baš bez veze. Uglavnom, on sad iz dosade putuje na različite planete. Na svakom tih planeta se nalazi po jedan drugačiji odrasli čovjek. A taj mali princ stvarno nije razumio te dosadne odrasle ljude. U potpunosti ga razumijem. E, da, također, većinu ove priče pripovijeda jedan jako čudan lik, čiji se avion srušio u pustinji i koji jako voli crtati slonove unutar zmija. Petra, to je čudno. Nije sve u ovoj knjizi čudno. Ova knjiga skriva mnogo pouka, koje čak ni odrasla osoba ne može razumijeti. To se čak čini u redu. Dok je sama ne pročitaš, nećeš znati je li u redu ili nije. Da, meni, ja želim pročitati. Ja ću je prvo pročitati, pa je na moju glavu. Ja i više želim pročitati.